Znači, ja ću biti putujuća izložba vaša. Sve ovo da obožim, jer se osjećam tako krivim prema vama, a toliko vas simpatišem i toliko mi, a evo ga, kao za inat mi se tako zalomilo da nisam bio u mogućnosti ja na i se rog ono zove što ste me... Lula ili rog, da. Lula. Ili rog. Pa više luli odgovara nego rogu. Rogu, da. Onda sećam se kako je deda čak i Prdaljka se zove. Prdaljka, da. Tako je. On A niste sačuvali njegove gajde? Nažalost nisam. Nisam jer... Ja sam bio... Niste bili zainteresovani, možda onda ne? Ne, jesam. Nego sam bio u vojci. Otac mi je bio u zarobljeništvu, a ja sam iz vrlo siromašne porodice. Ovo što imam i gde stanujem, to je sve... Stečeno, slika. ...slikarstvo jeste. Ali... Novaca nemaju. Da. Ružno jako. Jako mi je žao što se tako ljudi odnose i što tako... A šta bi bilo da im nešto tražite, Čikasavu? Sine moje dragi, ostavljam 1.000.000 evra. Da. Poklon gradu, ovo je moj zavičaj, ovo je moj grad. Da. Njemu ostavljam tako i dušu moja draga izgleda da ništa od toga, jer evo ga prolazi vreme prilično, a i moje su godine, ozbiljne godine, duboke. Sad ja imam dva sina, Milana i Dragana. Dragan je stariji, on je isto slikar. Da, kako ne bi znao. Ali, niko u Vojvodini nijedan slikar nije dobio do danas. I eto tako, onda je to razlog da mi slike veoma traže. Vi samo slikajte što god hoćete. A recite mi ono sa Putinom što ste mi pričali kad sam bio prošli put, jeste uradili taj potrag njegov? Da, jeste, i po toga je Tadić je odneo. A Tadić je odneo? Tadić je da predao Putinu. A vi niste išli sa njima ili? Nisam išao jer sam ja, tu ću vam pokazat, patrijarha Alekseja. Da, i patrijarha, i čini mi se nekog da španskog kralja ili nešto da ste onda radili. Da, jeste. Vrlo korektno oni to rade, ali u slikarstvu je to, on mora biti autentičan, prepoznati šta on radi, uzmem takvu sliku i isto tako. Da, fotografiše. Samo da udari još jednog jablana samo i ništa. Da. A ovo ostalo sve bude... Ideja i sve ostalo je vaše, naravno. I prodaje. I onda to je razlog da...